Dobro, tad sam bio mlađi, jeste, mlađi sam bio i to me malo onako pogađalo emotivno i onda sam njima malo tu odgovarao i, znaš, neko sazri pre, neko kasnije. Sad bi te slagao da kažem da mi nije krivo, naravno mi je krivo. Jedini koga poštujem je Peđa Stojaković, ali mislim sam posle njega i takako bio ja tu najbolji. Kad završio je intervju sa mnom, znaš, od nekih 200 komentara, 150 je ono, pljuvačina Milana Gurovića, evo videla si moju ćerku, tu je, živi sa svojim ocem. On vam je kao orah, znači tvrdi s polja i kao pravi se tu nešto kad ga ne dotiče, a u stvari